Hica 3. Ogrnuću te nežno takvu voljenu plaštom mog jedinog naručja toplog, da upiješ istine neznane tebi i koprene skineš mračnih neviđenja, pa vidom ispratiš čudne zanose duša pod svetlom zvezda u mraku rađanja i uživaš život zanosno, drago, kad zase ne znaš, ne poznaš sebe, na vrhu odavno čekanih strasti, pod mojim plaštom, pod svetlom zvezda, zajedno posle onakvih godina, najzad zajedno mi.